obuci sam za manikir, pa očekujem je da dobijem posao, tako da imam svoje džepare za zaradim. A ostalo sve, ne mogu ništa da se poželim, sve je okej. Okay. I sve je dobro, i osobi, i sve. A želim da naučim sve o tome. Imam jednostavno jednu dobru volju za tim i imam svoju viziju u svojoj glavi i vidim sebe na tim putovima.